Nossa, Steam amo Roblox i igramo ovu igricu, tako da bolje da počnemo. Moram ja odmah početak da ubrem, to nema veze. Uglavnom, danas ćemo da igramo ovu igricu. Samo se zanima šta sam ja tako da umrem. To me samo zanima. Opa. I pišite u komentarima da li hoćete još ovakvog nerviranja. Jer, kao što vidite, nerviram se. Okej. Joj. Tako blizu. Neću ništa rebuća naplaćati. Ništa. Ovo je tek prvi level, ja se ovako mučim. Mogu biti jedan zadnji level, kako će biti, teško biti. Znate, nisam vam ja neki parkour profesionalac u ovakvim igricama. Opa, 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 tu. Sad. Tu trebalo da idemo. Sad trebam da preskačem ovo, okej, ovo je već lakše. Joj, trebam da idem po nogama nekoga. Šta je ovo? Šta je to, ne znam. Ja trebam da idem po ovome. Uglavnom, lagano. Šta je ovo? Šta je ovo zeleno? I neki ljudi su u ovome. Ovo mi smeta. Nema veze. Šta je ovo? A ne. Nema logike nikakve. Još tamo ne može. Ali dobro. Dobro, trebalo bi tamo da se preskače. Jer kako vidim. Ne mogu tu da preskačim. Dobro. Ču mogu ovaj da prođem. Opa. To. Dobre, opa, dobre, eto ga. Sad idemo, što, joj. Opa. Joj. Ja ne mogu da vidim toliko brzo sve. Tako da se zbunim i umrem. Idemo, pa. Šta je ovo? Evo ga. Sada će nam dođe mu usta njegova. What the hell? Fuj. Šta je ovo? Opa. Treba mu verovatno da ga izlučimo. Treba mu verovatno da ga izlečimo. Okej, šta je sad ovo? Ovako se shvatio jer... Joj, kako blizu. Kako blizu. Kako blizu. Sad je ovo baš nikako neće prijeći. Opet. Kako blizu. Nema vize. Dobre. Šta su mogu od crijeva? Ne kapiram. Ne kapiram što je na to. O, lebedi. What the hell? Kosti leti. Ja, ovo tek... Ja, ovo prvo je puta života sa ovom. Tako
Postulete. Questo è il mio commentario mandare cose di grammo io Robux. Sta sta dice Dolly Minecraft, Brawl Stars, Crash Royale, Tacos. C'è calma. Danny, what new is not the same? Now stay on the screen. Stay over. Coffee no. Pidovati o sega. What the hell? Пошло добро. Пошло добро, морам то да прескачем. Сад сам вероватно изашао из... Чекай. Шта сам ја изашао то управо? Окей, нема весе. Okay. Da vidimo, opa, super. Ok, super. Dobro Joj, evo ga ono opet, na što se ja mučim. Ali ovo je duplo lakše. Ovo je duplo, truplo, duplo lakše. Idem sad u... Gdje sad idemo? Šta je ono? What the hell is this? Gdje uvam rano? E sad ovdje bude polazite, vjerovatno. I ovdje je velika kost. Tu. Tu. Ok, lagano. Nego mi nije jasno. Kako... Maki sud. Ok. Sada nisam još pao, ovo je lagano. Lagano, pobjedio sam ja ovo. Victory. Sad ovo. Da bi trebalo da se tako ne crne. A, ovo sam odlič. Ok, ovo je laganica. Šta sad vamo? Ja sam stio vidjet tamo. Šta je ovo? Zombie. Vjerojatno sam bolesni, pa su došli kod doktora. Ili je doktor bolesan i hoće da ih ubije. Nešto to dvoje mora da je. Kad ja sam moram da bježim od tog doktora. Joj. Ovo će da potraje. Ovo će baš da potraje. Ne! Ljudi, kak se ja mučim, bolje vam je da malo sačekate. Posle stote... Posle 100 bilijuna pokušaja. Malo mi fali. Ok. Hihi. Svečano. Šta sam parkour da radim? Uj. Baš sam jedan... What the hell? Šta to da radim? Ne kapiram. Parkour. Ne. A ja te pa da radim. Skačem kroz prozor. Tamo. Šta ja trebam da radim na kapiru?
What the hell is that? Ja dok nađem izađe ga. Ljudi, ja sam našao prolaz. Trebam da radim parkour, ali... Opa, kako? Opa. I ne smijem da dovatim u prazninu. Znam do jutra band idem. I ono i tamo vrata vide se. Gore, ne znam koliko možete da vidite. Tamo su vrata. Opa. Ja treba sad da idem do tih vrata. E sad. Ako ja dođem do tih vrata, će biti stop. Ne, pa ne mogu ja doći. Ja sam ja bio glup, mogu sam tamo da skočim jednostavno na ovaj ovaj blok. Ali nema veze. Pa brate, ne, ali što je ovo na početku teško, stalo je sve laganica, a ovo na početku preteško. To, top, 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 ne smijem imati tako mi nož, ne znam kako smijem, ali nema veze. Pa što je ovo? Okej. Sad ću popisati, da shvatim se for. Shvatio sam, sad ću da se ovdje mučim 100 godina, tako da... Ja sam mutav. Da. Ja sam mutav. Pođi strana se, pa ne povjerovat će biti još dosta tih. Tako da... Znate, to sam ja. Okej. To sam ja, znate. Uglavnom... Vidimo se kad se ja gore popnem. Pa ga mi evo mene. Gore, šta ovaj majman kaže? Ne znam baš sve da prevedem iz engleskog. Jer imam pet, ali ne znamo ove riječi da prevedem. Tako se ja budem mogu popest preko njega, pa preko njega. Hoću na tebe da se popenjem. To. Pa nisam ni tako pomerio se nazad. Dobro, nema vez. Oka. Ovo, moguće, ljudi moji. Da vam moguće. Prati, ja se zadržavam na osnovnim stvarima. Dobro, ja mislim da sam umro. Pa sad. Onda na početku umirem, mislim, osnovno. Osnova mi je da crknem na početku. Ovo je lagano. Sada ja se trebam popet gore, vjerovatno. Ali gdje sad ja idem, kapiram. Kapiram samo gdje ja idem. Vrati će da bude. What the hell? Checkpoint, tebe ništa, brate moj, nisi shvatio. Šta je ovo crveno ovdje? Šta se desilo? Pokupi za checkpoint, boga mi ovo nije... Ali mogu od ovoga da vidim ništa. Ovo je previše tanko. Vidi se zašto su ljudi pali u kiselinu. U kiselinu. Što je? Što se piše da ovdje struja opali ako paniš. Bukvalno ga tamo znak i tu dva. Da ovo je kiselina, dobro ja znam. Ovo je znakovi. To su ta dva. Kako ti lebdiš, bret? Si povrća se, bret. Jedan od. Ok, ja sam stran, idem na makse. Jo, što bi... What the fuck? What the hell? Ja to ne znam, ne kapiram. Kako teško! Svečano, sam ja ovo završio. Okej. Joj, brate mili, gdje sad, šta je sad, šta je? Joba, Ne mogu! Što? What the fuck? Pucaj! Pucaj čovjeka! Bježi!
Ne, raz ci se vedem ne materije po meni. To. Tu, ja nekad vas nemoj djete. Piju sad. Ja ga reći da ću trubit. Moram da se odvrli baš svima od njega. Ne, da meni će ovo. Ne, piži. Ako ću ovo dobit. To pucam, pucam. Dobro, rad to je materija, da pogleda i to, pucam, pucam. Se biš, se biš. Dobro, stao, ne znači si da. Moram ovdje da stanem. To. Pucaj. Crkni. Bježi! Okej. Boga mi je teško da se dobije. Ali sad. Hoće li me on sad... Ne. O papa. Dobro. Da se učimo. Dok ja to završim. Ne sačekajte. Evo me, opet sam crko. Ne mogu da ga dobijem. Teško je. Teško. Piš. A koliko stavio ovih malih zelenih bombica? A ja ih stavljam. Bioš, bježi. Ne. Ne mogu. Te su ludo. Dobro, ja mogu da ga gađam ovako. Izvidi. Joj, sad se bacio jednu zelo do govna. Daj. Okej. Sam se ne znam do govna, sam godav da gađete. Super. Sad ga... Ubi ga! Da! Izvidi! Što nisu se? Ja sam bio izbjel. Bježi. Joj! Kako malo! Mislim da treba jedan hit i gotov će biti. To! Victory! Ide gas! Konačno! Znači, ubio sam ovoga majmunčinu. Okej, to je super. I mi smo ovdje završili. Nadam se da ste vi uživali. Ako ste uživali, like, sub. I pišite u komentarima šta sljedeće da snimamo. Lep pozdrav i čao!